Jézus! Te maga Noale! Polako, polako! Polako, gospodin! Samo malo! Ajde, malo napravite mesta. Povucite se iza. Gospodo, mesta, samo malo. Samo malo mikrofone pomerite. Pa to je pitanje za vas. Mikrofone pomeri. A ne, tu su mi drugi. Čekaj bre, Ana, izgledaš ko milion dolara. Keš u stolu. Pa šta je to milion išta? Jel možemo može sada mi? Možemo da upra izjava. Ajde, možemo. Ajde, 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 pitajte. Ana, posle dužeg vremena pevaš u Beogradu. Nemam dečka. Ne pevam. Ovo je prijateljski. Nastupom večera se, eto, zato što je otvorene ovo godinu s plavog gdje. I mislim da će biti kao u mojom izgledu. Ana, da li je moguće da nemaš dečka? Da li imaš simpatiju? Nemam ni dečka, ni simpatiju. A neki potencijalni? Prašla smo na medicinskom vidičarskom fakultetu potencijalna mogućnost za razviće. Za zaljubljivanje? Pa ne. Da li si se razočarala u muškarce? Ne. Šta je onda problem? Pa nema problema! Kako ne razumeš, nema muškaraca, nema problema. Sad trenutno dovoljna sama sebe? Pa ne. Ko ti je potreban da bi bila srećna? Pa sve moje ličnosti. Ili skupaj. A ko čuva Šaru večeras? Pa, o Tari ne pričam, a naroče ne pričam. A kad kažeš da više nećeš pevati, jel to znači da ćemo te u buduće viđati, eto, samo na nekim prijateljskim proslavama možda? Ili na sudovi možda. Pa sa kim? Jel ti se neko zamerio pa ćemo se vidjeti na sudovima ili... Mnogi. A šalim se da su me to mrzi, inače da ja stvarno tužaka, da bi se spavala u sudu, tako da nemam što vremena. Ali, molim. Ana, da li si vidiš sa Rastom od kad je izašao iz pritvora? Naravno, da. U kakvim ste odnosima? U odvratnim, kao što. Pa naravno da smo u dobrim odnosima, čim se viđemo. A da li ćete opet sarađivati zajedno? Da. Radite zajedno i kuće. Nećemo nikad više biti zajedno, šta dalje? Ne, da li ćete sređivati zajedno? Da, hoćemo da. Ne, uskoro će. Ne znam kad će projekat. Radim na novom projektu, zato i ne nastupim, izbegavam nastupe. Radim nešto sasvim drugačije, novo. I da, sarađujem s Rastom i u odličnim smo odnosima, jer prosto tako mora. Hvala. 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 Hvala